Pa nije baš uobičajeno da se neposredno pred izbore menja izborno zakonodavstvo, ali nije ni nemoguće ni zabranjeno. Može. To je verovatno predlog u smislu da neke stranke koje su ispod cenzusa od 5% lakše uđu u parlament i na taj način građani koji glasaju za njih imaju svoje predstavnike. Što se tiče lokalnog nivoa, pogotovo u manjim opštinama, taj cenzus od 3% podrazumeva da zaista mali broj birača može da već pređe cenzus. Ako uzmete da u Pirotu nekih 25.000 ljudi, na primjer, izađe na izbore, to znači da već 750 glasova omogućava da uđete u lokalni parlament, što mislim da je relativno malo, ali da se time ne bavimo mi koji na to ne možemo da utičemo. Ako zakonodavac promeni izborni zakon i uvede novi cenzus, onda ćemo imati verovatno malo šareniju sliku na političkom nivou i na lokalnom i na republičkom, a ja se lično nadam da to može da doprinese i boljim diskusijama. U svakom slučaju, koalicija za Pirot ne razmišlja o tim cenzusima, naš cilj je da osvojimo mnogo više glasova, da imamo najveći broj glasova u Pirotu i nadam se da ćemo na ovim izborima ponovo pobediti.